Dobar dan ljudi, ja sam Nikola, ovdje je Marko i mi igramo Minecraft, epizoda 10, naš ovaj Survivor Let's Play. Da, evo vratili smo se, mi smo bili kući, pravili smo potione od Nether Warta kao što ste vidjeli u prethodnoj epizodi. Evo vidite, sada potion gađali su nas, da, potion. za speed, regeneration. Da, i za speed. Znači, I sad smo ubili ovdje jednog gosta, napravili bazicu, a zašto smo pravili bazu, sad ćete i vidjeti. Prati me Marko. Bio nam je došao jedan... Ne, čuti. Dobro, ja ću vam pokažem. Upoznaju sa našim gostom, Sa našim drugarom. koji nas je napao pa smo ga zarobili. Da, evo ga. Čuveni Ivan Ivanović. Ivan Ivanović je došao. Zef. Došao je Pigman. Zvani, Došao je kako ćemo ga zovemo? U zatvoru je trenutno sad. Kako ćemo ga Gospodin zovemo? Pigman. Dobro, gospodine Pigmanu, da li imate nešto kažete sada kad ste u zatvoru? I pred kamerom. Da, on kao... Nemam ništa da kažem, ja sam debil koji je ušao u zatvor. Nije nego ti, mi smo ga udarili, on je nas jurio i navukli smo ga u zatvor. Da. Mene samo što nije ubio, iz 2 udarca mi 3 helta ostalo. Ajde idemo po Soul Sand da proširimo ovu našu farmu Varta. Varta, kako to se zove. Aj, laku noć. Čekaj samo da ostavim sice, tako. USB. Kakav bre USB. Zajebam se. Evo, Ajde, spavaj. Evo ga. vaš odgovor je istinit. Da, tvoj odgovor je istinit. Hoćemo li? Ajmo. Ajde. Evo nas natrag, vratili smo se. Kao što vidite, ovdje nas streljaju dva duha. Aaaa! I upade u vatru. Beži ga. Hodali smo bili u Netheru. I ja sam pao i crko. Ti si pao i crko. A ne, pečurkice ove nam trebaju i onako smo dosta gladni. O ne, Pobeži. moram da se vratimo. Ja sam pustio i tebe i pečurke. Gađe me Ghost. Šta vidio da Ghost? Na, fuck you Ghost. Ja sam pobegao, ja bežim kući. Vidim te. A trebali smo napravimo luk i strelu. Kako su se to zajebali? Ja idem ka mostu, znaš. Na pola mosta je, znaš, on ruknuo i zapalilo se. Ja sam pobegao, ajmo gore. Ja sam na mostu. Da popijem li ovaj potion za regeneration? Šta će ti sada? Ne znam, da ne crkne. Evo gledam Ghosta. Sa Optifine. Meni treba meso. Ajde dođi, imam ja mesa, imam i A hleba. gde si? Evo me na mostu, samo trčim. Ti si za mene dole. Eno tamo dole, vidiš da gledam? Ne, ja sam iza tebe. End of stream. Evo. Vraćamo se onda. Evo nas, vratili smo se, imali smo malih problema. Nešto da si je... Da, nekih malih problema, donesi mi hranu, inače idem u game mod. Ne smiješ to, ti varaš onda. Pa šta? Ljudi će znati jesi haker. Hakerčina jedna mala. Ne, da li želiš gold da pojedeš? Želim hranu, da malo da padne zbog pigmena. Mrš dole. O ne, tučeš ga. Umreću. Daj, baš Brzo ja dođi kod moram. mene. Gdje si ti otišao? Donesi mi. Ja jedem njegovo meso. Donesi mi hranu. Evo ti. Jedno. Evo ti ovo. To, thanks. Si mi jedno dao? A daj hleb, vidim. Ja moram da sačekam, inače ću da crknem. Gdje sam ja ušao? Evo ovako, vidi. A pa cupa sa available. Stani pored mene, da gledam ovdje. Koliko snimaš? Nemam pojma, meni je ovo samo išlo, 7 minuta tako. Ajde. Ajmo. No, pazi, ja ne padnem ovdje
Ko zna. Vidi ovo, neka rupa kod bridge. Pa da, ja ide uzimam ove blokove od bridge-a, pravimo, shvataš posle. Šta? Ne znam, ogradu ono. Šta bre da pravimo? Daj za šoti bre. Ja sam uzeo 15. I ja 12. Ajde idemo brzo ovamo, dođi idemo da nađemo još Nether Warte ili tako neče. Evo ga Soul Sand si tražio. E da, to nam treba za veću farmu. Ja imam ruku, moram da ulomim. Kako ovo beda. A, gađa nas gust. Kopaj brže, kopaj brže. Oh shit. Blazer, eno... 2 videra! Prati me. No, video sam. O, mene gađa ghost. Ja se čudim. Treba si na peaceful da staviš. Nisam trebao. No, čekaj sa ovo se hela. Evo ga vider me trati. Vidim. Sad ću ja ga skočim. Son of a bitch. Ubili smo ga. Baci me ghosta. Čekaj, moram head da ga u head rokaš. Ne znam baš. Da mu dobijem onu njegovu glavu. Beži, gađate blazer. A, moram da pobegnem. Ulazi! To uspio si. Samo jedno što Ja imam glavu od onoga, čekaj sad ću da je stavim. Od čega? Od videra, jel vidiš? Aha, imaš helmet. Vidite vi kako on voli je zajebava. Ajde idemo. Hello, Blazer. I love to play with you. Ja samo trčim. Trčim dok sam živ. Ti si meni zabagovao. Dođi vamo, rokate Blazer. Ja te gledam. Ja trčim i bežim. Vidim te. Dođi vamo. Jurite vider. Evo ga. Ubio sam ga ja. On nam daje charcoal. Koji ono? Sad ću ti piše end of stream. Stvarno? 100%. Kako ja te pratim, evo me s tobom. Ali ti meni nisi tu, ti si meni čak tamo ostao. Čekaj, nemoj sad se vraćaš, ajde ja sam tu. Mogu ova vidim gdje sam. Tamo si. Evo sad si se tek ovdje pomerio. Ne, ja sam ovdje. Edo ga a ne, misliš da je creeper ovdje. Meni nestaje hrane. Herbiko, sirup za gašanje. Jo, da, zdravko herbiko. Ajmo kući. Čekaj, ja jedem i ja ne mogu ga pojedem. Pa znam da će se tebi lega. Meni evo sve se pomera, Ghost jedino si neki ubagovan. Evo ga, vraćam. I evo nas vratili smo se, bilo je sve malo lagalo. Možda opet bude bilo, ali to će biti kraj. Kraj Srbije. Čekaj, uzem ja još malo Soul Sand. I sad mi je laga kad lomim. Ništa, sad ću ja dobijem, ono, brzo. 10. A ja lomim Soul Sand i ništa se ne dešava. Dođi Ghostu, dođi. Evo, connection rest. Ajde, završit ćemo ovu epizodu. Ništa, vidimo se za sada. Čekaj. Nisi još završio? Ne. Znači, ovako kako se zove, mi ćemo možda ubijati endermane bez vas, možda sa vama, ali ubit ćemo svakako zmaja. Sigurno ćemo naći dovoljno stvari potrebština, tako da čujemo se kasnije. Bye.